Pa jesi ti normalan? Jesi ti normalan? Ko ti je rekao da je sobe silaziš u mehanu? Šta ti je, Ilmija, bre, šta se brigaš, bre, ne brini, ej, pa evo vidiš da sam skinuo kokardu sa šubare, ko će znati da sam četnik? Evo recimo. Pa vidi da sam skinuo, Ma šta si skinuo sa 100 kilometara, se vidi da si četnik i s kokardom bez kokarde. Ama Hilmija baš ne izgleda kao četnik. Vidi, nema kokardu. Ma ko tebe šta pita? Ti, rajfeš uzda usta, da imaš mozga ko što nemaš. Ne bi ko Albanac radio za Srbe. To je moj, da. Ne mogu, bre, Ilmija, ne mogu, shvati, bre, ovoga mi krst, hoću da izludim gore u sobi. Pusti me kafu da popijem, pusti me neku žensku da vidim, da nešto. Sad, Evo, vidi ove dve, a? nemoj slučajno da im se obratiš. Dame moje drage, izvolite molim vas za ovaj lijepi sto i to molim vas na ove dvije stolice da imate pogled na kafanski penđer. Sad će dvije kafice, najbolje na svijetu. Ne gledaj tamo ništa. Ne su dobre, a? Mogu ti znaš uopšte da su žene pod ovim zarobom? Pusti ti to, Ilmija, pusti ti. Što se manje vidi, to je više seksi. Da odem ja tamo da probam. Gdje ti da pođeš? Pa nemoj da te zrobim sad. Nemoj slučajno da se približiš ovim ženama. Ti njima ako priđeš, žene mogu samo da se sakriju ko zmija pod kamen kad ide to u nakarad. Šta mi fali? Tebi šta fali? Pa ja sam vidio međede koji su uredniji. Međede, životinje koji su uredniji od tebe. Samo polako, moj Ilmija, samo polako. Doće vreme kad će i kod vas Bosanaca brada da bude u modi. A vi uvijek kasnite. Sada su vršiše na to mode, vidi kako što imam ja. Opet ti. Opet ti. Aj, izlazi napolje. Šta ti je, Hilmija? Izlazi napolje kad ti kažem. Sikter. Mrš. Bog ti pomaže na tebe, Radovane. Bog i tebi pomogu, junače. Ti marš u peticu. A? Marš u svoju peticu. Šta ti je, Ilmija, bre, što si nervozan? Mrš kad ti kažem. Guten Tag. Auf Wiedersehen. Govana se najeli. O, dobra vi sreća, moje dame. Dobro, šta vi je, bre, ej, pa neću vam ništa. Ilmija. Dobar dan, moje dame. Evo ja sam došao da se izvinim za onaj današnji nesporazum. Pa sam mislio, ako ste vas dve za, jeli, da mi odemo kod mene gore u deganžman. Malo lagana muzika, poca rakije, jeli, što da ne, jel tako? Jel da, evo ovo je za vas. Čekajte, bre, posake, šta vam je, pobogu? Kakve ste, bre, to žene? Ako ste uopšte žene.